Svi su mi rekli da, ali su mi rekli da na sve. U prethodnim epizodama uvek sam ja govorio drugima da. I onda su se Goca, Jeca i Bole dogovorili da je vreme da mi uzvrate. A ako znate mene, znate da će ova epizoda biti dobra. Dario, kad ovu budeš montirao, dva put sam ti rekla da. A to je bilo za venčanje i za veritu. Ovo je treći put kad sam ti rekla da. Ovo je jedini put kad si zeznula. Da li daješ nešto da govoriš da? Moj prvi zahtjev je bio da odemo na Zlatibor. Imam tu jednu omiljenu lokaciju u prirodi i zove se Zlatibor Wild. Bravo. Šta mi je Goca danas snio? Jesi ti sretna zbog toga? Divno se osjećam. Da li si sretna? Upijem sunčevu energiju da mogu preživim ovaj dan. Al da li si sretna? Da. Jeca! Halo. Kurir, brate. Da, želiš da me zoveš kurira i da mu kažeš da ga voliš? Ama ne. Ne. E, ne može! Ne može! Ja ću pocijekati hand embarrassment. Ja i većima nisam nazvala čoveka. Izvinjavam se, Jelena je kraj telefona. Nisam sigurna da li ima broj na kući, zelena je kuća, samo da znate. Pa... Da. E, tu je to. Evo, izlazi. Aha, u redu. Volim te. Ovdje je toliko prelepo, ljudi. Veliki šarm, znaš što su ovi apartmani tako lepi? Je to što je priroda okolo lepa. A šta ja volim radim u toj prirodi? Da li želite da idemo na trčanje? Četiri. Krizi Bole, ne brine. Ne! Bole, da li želiš da budeš sporiji od mene? Aaaa! Pobeda! Let's go! Treće mjesto. Utešna nagrada. Thanks. Wow. Mislim da mi Zlatibor postaje ono jedno od omiljenih mjesta u Srbiji. Ako je sad, mislim, ne znam šta mi je omiljenije od Zlatibora. Mislim, to su ukusi, ali meni ovako ova brda, tako lepa za obličenje, to mi je nešto najlepše što volim da gledam. Aj, tako nas je poslužilo vrijeme, tako neko lepo, dramatično. E, sada radimo nešto što ja jako želim. Goca jako ne želi, jer se bojim. Iako ja mislim da nije ovo što strašno lajde. Bole nikad to nije probao, a Jeca zadnji put kad radila nešto slično, se spucala u drvo. Poželite nam sreću. Avantura može da počne, jer smo rezervisali jednog kvada i bagija. Ja sam iskreno pristala na ove kvadove, samo zato što si mi ti govorio 100 sati pa onda imam moći kao da moram ja sad da radim ono što ti voliš. Njaa, Bole, sad ćeš da naučiš prvi put da voziš kvadove. Ja se bojim, brate, malo, ali vidjet ću. Nema me gledati. Ja kad bi me govorila da, ja ću kupit svinju. A pravu svinju. A tebi s tom snijem samo kad ti ne znaš da ti govorim da. Kvadove smo rezervisali na specifičnom mestu. Prvo jer imaju najbolju ponudu, a drugi razlog je bio zbog vodiča. Neću previše da vam otkrijem odmah, ali u jednom trenutku ovo će biti moj izraz lica. Sedi, ajde. Ajde, vidim Goca da je nervozna. Čuvać, vidim da je nervozna. Biću nema vrata. Ovo nema vrata. Bez povraća, mi se povraća. Jeco, biješ si ti? Čekaj, šta lepo. Da li će ti da ješ prvi ili drugi? Vidi. Ja ne mogu da verujem. Znači ja sam čekao da mi snijem ovaj video da ja ubedim Goca da ona ide na kvadove. Šta je padalo juče i danas? Kiša. Šta će biti po putu? Zlato. Ovo isto kod Citroen, samo možeš da ide svuda. I brže je, i ekstremnije, nema prozora, ali isto kod Citroen. Koliko imamo konja, Jeca? Ha, prejaka fora, A što si stao i čekaš da odu? Znao sam da ćemo svi uživati u vožnji, ali ne mogu reći da sam 100% bio siguran da će tako biti i sa Gocom. Kako se Goca osjećala je teško objasniti. Možda je najbolje samo da vam pokažem njenih prvih 4 minuta na kvadu. Ja ne smijem. Oh, shit! Bole, Bole, već kruži. Bole, šta je bilo?
Šta je bilo? Šta se desi? Ja sam skontao, ja sam izdao svoj screen. Mislim da se vole uplašio. Ja sam izdao svoj screen, kao iz, ono, kao iz gasa. Jel volan? Šta je? Volan mu se screenao? Nije, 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 nije. Ali oni su istitirali na kvadu, što nisu u oba sele, ovo je bez tehnije. Da, brate, ovo je mnogo lakše. Možemo i da se menjamo koje si, ovo je malo lakše. Ovo je ko auto. Ajde. Te ti s telefonom. Evo moć. Evo. Nikad više neću Dariju govoriti da. E, bravo, ajde sad imamo iz prvog lica kadar. Aj, oj, jeca. Sad idemo nizbrdo. Skoncentriši se. Ne mogu. Oh my god, kako je? Ovo ne vidim ništa, brate. Bez stresa. Nije strmo. Uopšte nije. Osjeća se kao da imam 500 metara u visinu. Malo se vibraju. Moraš da me malo upozoriš. Znam, izvini. Podigli smo od zemlje skroz. Bole, da li ćeš opet govori Dariju, da? Nikad više. Napašte, nemoj nas napasti, budi dobro. Jajte se ti jedno, nemoj. Muuu. Aj, stigni nas, ajde, ajde. Eko ti ću dalo, nemoj. Dario, kada ovo budeš montirao, dva puta sam ti rekla da. Ovo je jedini put kad si zeznula. Prva dva puta je bilo okej, ovo je sada. Ja mislim da ja ništa ne snimam, dobro? Dobro nam ide. Ja vozim na 5%, kako inače vozim. Vozi, ajde. 100%. 100%, samo nemoj da... Od sam ti rekla da, prvi put veriba, drugi put mečanje, ovo je treći put i ovo je jedin put kad sam zažalila. Uglavnom, vidjela se ona tri puta. I ja očinjem kroz sredinu. Mi smo upravo sišli tu da popeli se šta već. Znaš što znam da će biti na kraju klipa? Dario, nisam trebala da ti... ićemo svaki dan na plavu, što ćeš. 100% ćeš to reći. Je li ovo najbolji dan u tom životu? Da. Vole, ovo je tvoj najbolji dan u životu? Da. Hoćeš poraditi ovo i sutra? Da. Ne. moram kaži da. Naš vodič Vidoje je predložio da odemo na jednu lokaciju na kojoj on nije bio već par mjeseci. Ali je rekao da ćemo tamo naći baš dobar pogled. Realno sve je bilo lijepo oko nas, međutim on tvrdi da je to najbolje mjesto gdje mogu snimati sa dronom. A znate koliko ja volim da snimam sa dronom. Ja sam siguran na sebe da se ne bi, nismo se ni prevrnuli, nije se ništa loše desilo. Verujem ja i u jecu. Znači kao da je mama s nama i da nas gleda što radimo. Tako vozi. Ako dođete u kontakt sa Darijom, vidite ga na ulici nešto i on vas pita koliko je sati, vi kažete ne. E, izvini, gdje je put ovaj za Zlatibor? Ne. Aha, ne. A ne može. Je, tako reagujte. Joj, skroz je drugačije kad neko drugi vozi, Ti si vuk u kozije koži, tako ne, ovče, aj samo molim te pazi na ovce, to je to. Okej. Okay. Koliko je moćno ovo s ovcama, brate. Ja ba ste dobri, doze, moj milac, mogu da već mlazim. Hey, boys and girls. I never felt this way, I really hope that you will choose to stay through all the pain. Zbog ovoga sam naglasio da Vidoje nije bio ovdje već neko vrijeme, jer... Desilo se to? A možda i možemo preći. Ne možemo.
On tako kao opušteno vozi tu driftuje, brate. On kao mu dao. Kao, evo, iću malo gore, a posad sam ono odrifto pola metra, ali ništa. Ništa. Finalna lokacija je bila blizu. Samo smo morali da zobiđemo ovu rupu. Sad te snijam kao da si GTA. Čekaj, malo sam... Ovo je baš bilo. Jel' skako će oni? Ja ne znam, brat. Prosti, ja ne znam. Video je da ovaj drugi put je malo neravniji. Što znači da treba da voze ovi iskusni. Okej. Izvini, ništa. Dobro, ja imam više iskustva, je cvak. Šta ti imaš? Tri puta u životu si put. Tri puta, a tri puta si više vozio od mene, a tri puta. Ja sam gledao tutorials na YouTube. Ja sam M vozio bar pet puta više od tebe. Nisi. Može tri puta. Ajde, tri puta. O, sam... kako je to više iskustva? O, ne znam da sam se ja slupala sa ski sankama, aha. Sad ćemo tome. I ne znam da sam pala sa jet ski, a? Znaš ako bi ja ovdje lepo sišla? Čekaj, bok te. Joj, da. Dobre. Sićo. Kamenčina, nek. Sićo. Možda je bolje što nisam vozila. Preletela bi preko kvada. Ko ima više iskustva? Ja imam više iskustva. Dobro, znači, ne znam da si uspjela ošto da snimiš ovo. Ovo je bilo novo. Ne, ja sam. Kako će oni? Ajde. Pa Dario voz, Dario voz. On ima iskustva. A sad kad se... Znači mi treba se popnemo ovdje, on ne zna kako, on ne izgleda na kameri ovako, ali ovo je užasno. Ajde, bole, verujem ja tebe, ajmo. To, bravo. Ajde. Beži tebe. Beži se popnemo. Ooooooj, joj, ti nisi normalno. Sve je bilo po kontrolu. Jedno 10 cm si još normalno. Brate, svi ću ovako kupiti kvada. Mislim, možemo kupiti kvada. Ovo je mnogo jednostavnije, brate, gdje se drža kvada kao prvo. Čuvaj. O, lepo te, oni čuvaju, ti dođeš i izvozaš. Pogledaj ovo. Ljudi, gledajte sad ovo iz moje perspektive. Ne sad uživajte. Stigli smo do finalne lokacije. I stvarno, ovo je bilo pravo mjesto za snimanje sa dronom. Ovi kadrovi mogu jedino da vam objasne zašto ja toliko volim Zlatibor. Sve što je lijepo, nažalost, imam kraj i ovaj klič će možda se završi. Ali ko zna šta će vama ja još reći da, razumeš? To je tvi meni da. Dakle, da tek smo počeli, sve je okej, sve je lijepo. Aj sad, 3, 4, 7. Jeca, da li zaješ? Jeca! Da li daješ nešto i govoriš da? Daljih nema, brat. Tako mi krivo što ste završili, već mi nedostajete. Ajoj. Šta je bilo? Znači i vama nedostajete ova vožnja. Ajoj. Meni će jako nedostajeti. Znači, baš mi krivo što je kraj, ako... Ti nisi da pa jesi ti bolestan! Užasno izgledaj. Ja sam izgledam kao neki naš on opasan lik. A? Gde ste bili? Ne, tu smo idemo s vama. Ne razumijem šta je pitanje. Gde ste bili? Što ste tako čudno ponašate? Ja mi nisam jasne. Ja isto ništa ne prečem. Šta nas pitate stvari? Ja pričam to kako će mi faliti ovo. Moram da se zahvalim Renta Kvad Zlatiboru. Mislim, to je njihova stranica na Instagramu, ali hoću da se zahvalim Vidoju, jer ovo jeste porodičan posao. I on sam kaže da se bavi svojim od kad zna za sebe. Stvarno nam je pomogao oko snimanja i svega, a generalno videli ste sami koliko je ovo moćan doživljaj. Ovako doživjeti Zlatibor je vrh.
Kada sam objasnio koji video snimamo, pitao me da li možda ja imam neki zahtev na koji on mora da kaže da. A ja sam ga pitao da, ako se već voza ceo život, da meni pokaže kako to profesionalci rade. Isti vidio kako on vozi kad smo dronom snimali? Ne, ovo će mi spasti s glavi 100%. Obiće ti se o glavu, to što si rekao da da. Dićeš, šta? Joj. Kurac. Ja sam deo off-road, brad. Joj, stani, brad. Sigurno? Sad nema nazad. Nije bilo to to jer mi je guma leva malo izduvala. Dobro. Sponio se. Da sam malo prepričao. Znači, bez zezancije, ti bi umrla. Znači, znači ti bi zatvorila oči i umrla. Znači, znaš šta si sad doživao? Ja, znači, ja ne znam. Ne mogu, ne, znači ja sam pola puta stojim. Bole studenti, studenti nemaju para, da, logično. Bole, da li želiš da ti kupim krofnu? Da. Wow, svi mi govore da. Ne, više. Da, možda da kažem ne, ali da. A, i zbog klipa, a? Da, da. Oću jedva pojesti, samo zato zbog tebe. Ko voli ptice, ko će se slika? Aha. Stra, gledaj. Bro, ja ću ugri. Skopat će mi ovo. Ne. Jo. Oj, bro. Pito, ja. Ja bih volao da imam zmiju. Goca, hoćeš sa zmijom, da vam? Ne moraš ljubit, samo je pomazi. Ja pomazim. Ali ne glava. A, slatka je. Kako se zove? Živka. Živka! Goca ne sme da pokupi jaja kod kokošaka, eto moram da naglasim. Ja sam naočar da mi ne iskopa oko. Brate, ovo nije klip Goca govori Dariju danom, ko svi govorimo, brate. Sad misliš čega se Bole boji? Ti si kupio krofnu. Bole, odustani od faksa, želiš? Da, da. A vas? Hvala. Sova vas. Ovo je logično, logično, logično. Ti žiroko vi si u vasa, joj vas. Vas je težak vasa. Ne, zašto ideš prvi? Malo, pridrži ga sebi. Hvala, da je jadna. Ajde. Ajde, štampanje. Vasa, gledaj napred. Sad će on da kaže, evo sad ću. Vasilij, šta gledaš? Vasa, nemoj gledati me. Ne, da od tebe ne vidim. Ajde, spremna. Ajde sad. Vasilij! Vasa, šta me gledaš, Vasilij? Pusti rukavicu. To. Evo ga. Znaš li za kapetan Kuku? Može, može tas. Šta, kapetan Kuka se slikao s Vasilijem i ostalo drugim? Ne, nego znaš, on nam je prvi dan sa Vasom na poslu, znaš. Zato je malo robustan, znaš. Slično je. Juuu, si jako sladak. Znaš li kad je pila najslađa? Kad se dobro posao. Nemo, i pred njim, vrat. Da sam znala da mu to prvi dan, ja ne bi smela. Sprada, vrat. Može se sprada. Da li želiš da ti pitam još stvari? Ne želim. A želim. Slikajte s magarcem. Da li želite da maše dok slikam? Ja imam free will, ovo kažem ne. Kako ti pristao na ovo? Jel možeš da kažeš ne? Ko imam free will. Da li možeš da kažeš ne? Da. Zezla sam se, čekaj. I za kraj kao da mi univerzum rekao da. Jer ovo je želja koju sam imao već 13 godina. Aj, joj. Oh my god, doživljamo taj video, brate. Naš kako
moćne izgledaš. Ako ti ovo nije nova pozadina na kompjutoru, ja ne znam. Double rainbow all the way across the sky. Yeah. So intense.